Kočki, zeki. Teza. Evo malo zekina. Da ima se. Evo i jaja. Evo, četim se jaja, kako kupi. I to, malo ti. Aj, brašno. Jedino će ovako kupi, mi brašno. Kupi. Ovo slobodno pošaljite, skupite i vladi dole, u Prištini. Odnesite zbog ovakvih akcija koje jednostrano sprovode za oduzimanje i posljednjeg zrna dostojanstva srpskom narodu. Mi danas vidimo apsolutno vrhunac ludila i sankcije koje su uvedene od Prištine srpskoj zajednici na Kosovu. Zajedno sa zabranom uvoza robe iz Srbije, takođe zabranom platnog prometa, mi imamo apsolutno sankcije. Ljudi će otići odavde na ovaj način, jer tamo bukvalno gde je kazan, tamo su i ljudi. Direktore, jedno pitanje, sam ideš da daš izjavu dobrovoljno ili te vode? Moram da daš. Moraš da daš ili želiš ili kako? Moram da daš. U kom svojstvu dajete izjavu? Stani. U kom svojstvu samo? Ništa ne znam. Čao. Ne možemo, ljudi, ne možete da ga vodite, dogovorili smo se da nećemo da pustimo dok ne pustimo. Čovjek, dojte vamo bre svi! Ne možete da vodite čoveka! Hajde s vama! Hajde s vama! Su! Su! Hoćeš i ti? Da ga pit! Su! Meni je žao njega, jer mogu jasno i da idemo. Čovjek ne ide dobrovoljno! Čovjek ne ide dobrovoljno! Čovjek ne ide dobrovoljno! Čovjek ide dobrovoljno! Molim vas, nemojte da me gledate. Neću da bi bio me lepišu, zvojite mi sam slobode. Ja kad ti kažem izlazi odavde, izlazi odavde. Kad ti kažem, izlazi odavde, izlazi odavde. Zašto me gurati? Zašto me gurati? Ja sam znao, ja žito. A ovo je vaš pastar. Možete imati. Sve vreme. Da. A zašto? Stani, čekaj malo. Čekaj. Ja živim tu. S kojim razlogom ono ima da snima mene i moju djecu? Ne, ne, ja tebe pitam, ispred moje zgrade, šta ima vaš problem? Vučiću! Ajmo sad! A ja mislim za meni pesme!